Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatke gde je potrebno da se nađe prvi izvod neke funkcije. Uglavnom će ovo biti izvodi složenih funkcija, izvodi trigonometrijskih funkcija. Ajmo da nađemo prvi izvod ove funkcije. Ova funkcija, ako je trigonometrijska, za početak ćemo je smatrati kao stepenom, kao da je nešto pa na kvadrat. Kad imamo mi neko x pa ga dižemo na nti stepen pa tražimo izvod, to se radi po formuli n puta x na n minus 1, dakle gore oborimo stepen. Tako da će ovo dalje biti jednako 2 sinus od 2 minus 1, dakle obaramo stepen, to će biti sinus na prvi, mada nema potreba da se piše, od x pola. Međutim, ovde kod stepene funkcije smo imali x, a ovde imamo neku komplikovanost, imamo ovo sinus pa još x pola od njega, tako da moramo da nađemo izvod i od tog sinus x pola. A šta je izvod od sinusa? Izvod od sinusa je kosinus, pa će to biti kosinus od x pola. Ali opet ovde imamo komplikaciju, nije kod kosinusa argument neki lep broj jedno slovo, nego je x pola. Tako da ćemo morati da nađemo izvod i od te komplikacije, što nam komplikuje ovaj izraz. Znači to će biti jednako 2 sinus x pola puta kosinus x pola puta izvod od x-a je 1, a ovu jednu polovinu možemo i da izbacimo ispred zarade, tako da će to biti jedna polovina puta 1. To je sada dalje jednako. Ovdje imamo 2 sinus x pola puta x kosinus x pola. To je zapravo formula za sinus dvostrukog ugla, znači to će biti sinus dvostruki ugao od ovog našeg koji imamo i puta jedna polovina ovo, puta jedinicu neću opišem, to je dalje jednako, ovu jednu polovinu možemo da izbacimo ispred, znači to će biti jedna polovina sinus od dvojku i dvojku skratimo, to će biti sinus x. Dakle, sećate se one formule kad imate sinus dvostrukog ugla sinus 2 alfa i jednako 2 sinus alfa kosinus alfa, to smo primenjivali ovde i dobili ovo. Ajmo sada da rešimo sledeći zadatak, potrebno nađemo prvi izvod od ove funkcije. Dakle, to je bukvalno koren, kada imamo koren, izvod od tog korena je 1 kroz 2 puta taj koren, dakle 1 kroz 2 koren iz 1 plus sinus 4x puta, moramo nađemo izvod od 1 plus sinus 4x, izvod od jedinice je 0, izvod od sinus 4x je kosinus 4x i moramo da nađemo izvod od ovog 4x, izvod od 4x je 4 minus. Opet ovde imamo koren, to tražimo po formuli 1 kroz 2 koren iz 1 minus sinus 4x. Onda tražimo izvod od ovoga, izvod od jedinice je 0 puta izvod od minus sinus 4x je minus kosinus 4x i puta izvod od ovog 4x koje komplikuje situaciju je 4. To je dalje jednako. Mi možemo ovde skratiti ovu četvorku i dvojku sa 2, ovde će ostati 1, ovde 2, pa ćemo gore imati 2 kosinusa 4x, a dole ćemo imati koren iz 1 plus sinus 4x, pa onda ovde imamo ovaj minus i ovaj minus, to će dati plus, skratimo ovu četvorku i dvojku, ovde bude 1, ovde bude 2, pa će to biti 2 kosinusa 4x kroz koren iz 1 minus sinus 4x i onda je sad potrebno ovo da racionališemo, dakle prvi ovaj razlomak množimo sa koren iz 1 minus sinus 4x, a drugi množimo sa koren iz 1 plus sinus 4x i gore i dole, to je dalje jednako, gore ćemo imati 2 kosinus 4x, što množi koren iz 1 minus sinus 4x, plus 2 puta kosinus 4x, što množi koren iz 1 plus sinus 4x, a dole ćemo imati ovaj puta ovaj, to će po formuli za razliku kvadrata biti koren iz 1 na kvadrat minus sinus 4x pa na kvadrat.
i to je dalje jednako. Možemo ovde da izvučemo zajedničko 2 kosinus 4x, u zagradi će ostati koren iz 1 minus sinus 4x plus koren iz 1 plus sinus 4x kroz, a dole imamo, kada vi imate formulu, recimo koren iz 1 minus sinus na kvadrat x, to je jednako apsolutnoj vrednosti od kosinus x. A mi ovde imamo da je sinus na kvadrat od 4x, znači to će biti apsolutna vrednost od kosinusa 4x, dakle ovo ovde celo sa apsolutna vrednost od kosinus 4x i to je rešenje ovog našeg zadatka. Ajmo da rešimo sledeći zadatak, potrebno je da nađemo prvi izvod od ove funkcije. Dakle, to će dalje biti jednako, ovo posmatramo kao proizvod dve funkcije, ovo će biti prva funkcija, a ovo će biti druga, znači to će biti izvod od prve puta druga, druga je arkosinus ln x plus prva puta proizvod druge, to će biti arkosinus ln x pa izvod od toga, dakle to je dalje jednako, izvod od x je 1 pa prepisujemo ovo arkosinus ln x plus x puta izvod od arkosinusa, to je 1 kroz koren iz 1 minus ln x na kvadrat i puta izvod od ln x, izvod od ln x je 1 kroz x. Ovde možemo x x da skratimo i rešenje će biti da je to arkosinus ln x plus 1 kroz koren iz 1 minus ln na kvadrat x i rešili smo zadatak. Dobro, ajmo sada da uradimo ovaj zadatak, potrebno je da nađemo prvi izvod od ovog kosinusa na kvadrat od pi četvrtina minus x pola. Ovo posmatamo kao stepenu funkciju, dakle kosinus na kvadrat je zapravo 2 kosinusa od, na prvi stepen od pi četvrtine minus x polovine. Onda našu funkciju usložnjava zato što kod stepene funkcije jer je ovo kosinusa, nije neko slovo na stepeni x na kvadrat, nego je kosinus na kvadrat, pa moramo da tražimo izvod i od toga. Šta je izvod od kosinusa? Izvod od kosinusa je minus sinus. Dakle, to će biti minus sinus od ove zagrade pi četvrtina minus x pola puta, opet moramo da tražimo izvod od ovoga što usložnjava pa taj kosinus. Šta usložnjava taj kosinus? Usložnjava ga ovaj argument jer je komplikovan pi četvrtina minus x pola, pa moramo da nađemo izvod od toga. Izvod od pi četvrtina je nula jer je to neki broj, neka konstanta. Izvod od minus x pola je minus jedna polovina, pošto izvod od x 1, a ovu brojku prepisujemo. I sad je to dalje jednako. Ovde imamo 2 kosinus od pi četvrtine minus x pola puta ovaj minus, i ovaj minus kad se pomnože daće plus, tako da neću opišem taj minus više, bit će sinus od pi četvrtine minus x pola i puta jedna polovina. E sad, mi imamo ovo ovde, to ćemo raditi po onoj formuli za sinus dvostrukog ugla, znači sinus od 2 alfa je jednako 2 sinus alfa kosinus alfa, dakle ovo ovde što sam označio je zapravo sinus dvostrukog ugla. Dakle, praktično ovo množite sa 2, to će biti pi pola, i ovo množite sa 2, to će biti x. Znači, dobijamo da je to sinus od pi pola minus x, i ne znam što sam razumačku crtu napisao, ne treba razumačka crta, i puta jedna polovina. Znači, to će biti jedna polovina sinus od pi pola minus x, i sad to možemo da rešimo na više načina, može da se razvije i pomoću adicionih formula, znači to će biti sinus prvog ugla, kosinus drugog, minus sinus drugog, kosinus prvog. Mi znamo da je kosinus od pi pola nula, pa kada sinus x množimo sa nulom dobije se da je ovo nula celo, a znamo da je sinus od pi pola 1. Tako da praktično ćemo imati da je to jedna polovina, 1 puta kosinus x, a ovo smo rekli tamo da je 0, pa to više posle i nećemo da upotrebljavamo, znači to će biti jedna polovina, 1 puta kosinus x je kosinus x i to je rešenje ovog zadatka. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.